ovaj, znači voz, ovaj, ima nekih 800 kvadrata u celom prostoru, da. Ovaj, neko to mi je zato tako da očekujemo da do kraja godine već imamo ono, stanari i u ovoj kancelariji. Znači imamo će biti taj open space i možda ovo može da bude fokusirano na one mlađe koji yes, imaju svoje ideje. Jeste, pa mi imamo u tom smislu i odlično saradnju sa srednjim školama, mi ovaj, nismo univerzitetski grad, u tom smislu da. Ove, nemamo studente, mada imamo studente iz